materina! Donesi mesa! Donesi mesa! Glasa ko konj. Gospodaru, donio sam par dobrovoljnih mesaždela. Da vidim šta ima na ponudi. Nemojte, molim vas, gospodaru, im želim djecu. Deca su mala još, a žena mi je trudna. Da imam ja, želim djecu, molim vas, gospodaru, imate milosti. Da, imate milosti, molim vas. Jem želim djecu, molim vas, gospodaru, pustite me na miru. Imam ja želim djecu, a čepi, ja sam na redu piškati materina. Ja sam sad, da se žalim na želim djecu. A pička vam materina, ja isto imam želim djecu pa ne pizdim ko neki konj. Jebem majku. Pa kada? Začepite kobucu. Donesi vilicu i nož. Odmah! Donesi! Nema vilica, gospodar. Morat ćemo u invaziju po vilicu i noževe. Morate pripremiti vojsku. Morat ćemo je. Nestalo vilice i noža. Kako je to drsko? A šta da ja radim? Neko će to morat pojest. Vidite, to je sveže još. Jebi ga. Morat ću sam da žderem. Bez vilice i noža. Rukama. A šta ću ja? Oraš upizdit odavde. Ali mrš, pusti me da žderem. Konju jedan. Šta buljiš? Ali mrš! Pička ti materina. Čubredno. Da, gospodar. Evo odmah.